Samo jedan put se treba čut pip. Da, vidit ćeš red. Daj će malo, stampi. Stampi. Daj sam ga makni. Neka ga tu. Kontakt. Ne, vjerovatno. A ovo je dobra liva da spada ima. Kako fina zvede da ti da ovo. Je, očito neću opisati koji ti osjećaj gore u naočalu. Ovo je napredak. Daj krenu, pozdrav. Daj pozdrav. Tu je dobro gledaj. Kad smo zagasili. I od tuda si išao tam na Stubičku? Da. Kaj sad ideš? Ne idem sad, prazna mi je ova baterija, nisam skužio. Sad si već negdje kod Celske? Da, sad gledaj, između ova dva drveta ću proći. Gdje je jedan? Gdje je? Eno ga tamo, vidiš. Kukac, gdje si? Aha, da. Ne, nemoš vjera. A čist sumnja da ćete vidjeti sad kako sam snimao. Da si... Kako je da... Čekaj, zakaj ti ovo snimaš? Kako je brzi, evo. Pa nije malo ga snimao kako se znaš. Kako je brzi je. Isuse, znaš kak je ovo dobro čovječe. Daj ga popni ga na kran jebe. Daj ga popni, neke. Da zbunim one. Daj odi Vegiću doma jebate. Na dimnjačere jebe, šta je ono dimnjačere jebe. Vegić ti je tu u jednom ničku. To ti nije dao. E, znaš šta bi trebao, na kameru polarizirajuće naočale stav da te ne jebe svjetlo. Čuješ, Vegić je dole u... Samo leću staviš. Ispod balkona. Kako se vidim sad? Ajde ga sad potegni malo gore, ono, daj gas. Ne, tu ga potrošim. Teški taj ne ide taj brzo. O kako dobro špranje je, Vegas. Ali jako je stabilan jebe. Da. Gledaj dobro špranje je, baš fino ga zavio. Daj goluba, iz Juri goluba, ajde. E, golubu gore. Daj ga, frka, vidi ga, frajer počeo je plivat. Piši ti, evo. Nešto piši. Tuli. Oću pi, oću sviče. To se iz njega čuje. Da. Da, baterija mu je. Krulim u želucu je, krulim u bateriji je. Biće pat crnog jastreba uskoro. Nemam pojma, neki se čuva. Utulio je. Krulim u baterija. Teški je, nemoj ga jebati. Troši ti se baterija. Gdje je onaj gov iz dimi sad je? Sad kad ga najviše trebamo. Ajde stavit džogu, ne? Ja? Da, ali... Stisni je, dobro. Stop. Dođi! Imate kak ti je u glavi čuvi. Ajde ulovi avion. Probaj mu genu. Da malo mi je u glavi, znaš, onak. Pa dok se ne navikne. 3D, a? Ne, nemam kontrolu, znaš kak bi ti, ne znam kak bi ti rekao. Sad viš kak je meni leti. Ali super, meni je puno lakše leti. Sad mi nije jasno kak je tuvla baterija. Može, ne, može ti. Sad sam volno nekako stao u ruku. Nemo ima. Ali je pol mira.
Dobro, ova pločica ima problema s tim. Ne može onda se držati na mjestu. Aj daj malo digni me, jebo ga patak. Kurac. Tak, ja. Kuša, kak idem gore, ja spuštam glavu kao da je neke dobro. Da, bude bolje. Ujebo ti, kak se lijepo vidi kvar. Šta bi? Moramo ti dignuti gainove, vidim da. Moram gainove dignuti. Pa danas sam ga tek ujutro sklopio. I? Nemoj tamo vode, bude strgalo. A, dobro? Dobro je, samo znaš kaj je bolja, to biti bolja slika. Pa bolje, loše je ova kamera, jel. Loše je kamera, ali znaš kak je prije bilo, jel. Bi bilo katastrofa. Pa štip, ali malo ti je, malo mi je onak, nije ti je, malo mi je, tijelo mi je bilo nekako. Jebe, tako da sam zaronio u more, znaš, kad da roniš u more, evo, znamo. Prebrzo mi to ide. Kliš po ono. Ali treba sjest možda. Da ne opadnem, a? Ovo je dobra turlica. A zakaj ovo nisi nogice napravo da si dobro? Nije, dečko ovaj koji će mi drezat, ovo drezat će mi nogice. Nisam ga htio jebati. Sad još da mi je. Vidim tvoje nogice, baš jebati. Dobra, a? Čekaj, jebati.